I na kraju budem izbačen iz tog vazduhovnog saveza, jer sam brukao ovaj grb, zastavu, državu, jer sam pijančio, bančio po klubovima u Rusiji na evropskom prvenstvu, gde sam ocrnjen najstrašnije od ljudi iz ekipe, od padobranaca, reprezentativaca, svojih ljudi, koji su trebali moj interes da štite, ali štite svoj interes. U Srbiji se diže katastrofalna hajka na ljude koji godinama već kradu. Ja sam atomska bomba. Može da se desi da vlada padne u Srbiji, zbog mene. Đoković je naš broj jedan u svetu. Zamislite da njega sada izbace iz reprezentacije pod izgovorom kako bruka državu, kako bruka zastavu, kako se ponaša kao što sam se ja ponašao. Ljudi, mi smo danas skočili 6 turnusa. Ja se zahvaljujem svima koji su se založili da ovo naprave, ali cilj ovog skupa nije ispunjen. Promašen je, ljudi. Trebalo je da bude danas ovde 5000 novinara, da slikaju, da snime i da pošalju poruku ceo svet, nas padobranaca. Da smo se okupili da ti životi naših rođaka koji su uzalud bačeni, ne smeju biti uzalud bačeni. Danas je došla samo jedna ekipa sa kamerom da snimi. Ja sam dao intervju koji sigurno neće biti objavljen. 100%. Jer time se ljulja vlada. Svi u foteljama sad su stegli svoje dupe. Jer kad krene da se odmotava klube, ko je koliko šta ukrao. Narod stoji za mene. Stoji 100.000 zvezdenih navijača. Stoji 10.000 motorista, jer ja vozim motor. Stoji 16.000 traktorista koji su jadni dve nedelje blokirali ulice Srbije. Zbog čega? Opljačkani su. Gospodo, meni je život ugrožen. Gospodo, ja možda do petka neću biti živ, možda ću biti uhapšen. Ko zna šta će biti sa mnom. Ali, ja sam bio u razgovoru u SUP-u sa inspektorima državne bezbednosti. 2,5 sata. Gospoda mi je postavila jedno jedino pitanje. Šta se dešava sa vazduhoplovnim savezom? 2,5 sata ljudi su gledali u mene i slušali me. Ja sam pričao, i gomilu dokaza koje imam, neoborivi dokaza, prevedenih na engleski jezik koji će moj advokat u slučaju da budem ubijen, proslediti evropskim silama, jer u Srbiji mora hitno dođi protektorat. Nema drugog rešenja. Gospodo, ovo je večeras ovde sa ovom šačicom ljudi, odsudni trenutak. Zbog čega? Zbog ove dečice od 2-3 godine danas koje su bile ovde da gledaju padobrance, koje trče da se slikaju s nama. Zbog te dece ja ću da dam život. Ja dece nema. Moj brat ima ćerkicu od 8 meseci, ja ću za nju da dam život. Ja sam ogorčen, besan, mi smo srpski narod. Vi ovde, da li su oni muslimani ili Hrvati, katolici? Za mene postoje dve vrste ljudi. Dobri i loši. I niko više. Nema crnaca. Nema Arapa, nema Albanaca. Gospodo, naši političari uništavaju naše mlade živote. Na našim televizijama, novinama, samo se čuje glas njih. A gde je glas druge strane? Daj da čujemo gospodina Hašima Tačija. Da vidimo šta taj čovek kaže. Gospodo, ovo je pitanje dana kada će nastati sveopšti haos u zemlji. Do toga mora da dođe što pre. Moji drugovi se ubijaju od alkohola, od droge, nemaju posla, nemaju budućnosti. Kako oni da se žene, da osnuju porodice, da oni podižu decu, kad oni idu u ambis? Gospodo, mi smo imali velike junake. Svi znamo istoriju. Veliki junak Srbije je Mini Oro. Koliko miliona pregleda na YouTube-u njenih intervjua. Jedna glupača i jedna, meni je žao te devojke. Ona nema prave vrednosti. Ona je veći simbol Srbije i Ekrem Jevrić i Farma nego Milunka Savić, žena koja je toliko dala za svoj narod i svoju državu. Ona je heroj. Ja sam danas ovim takmičenjem, rezultatom, ja sam danas ispred kamere rekao da ću danas da pobedim i da tom svojom medaljom
diže mač gore protiv države, protiv ministara, znači javno kažem, prvi taj koji treba da sprovodi zakon, prvi on mora da bude uhapšen. Prvi on. Ali ko da ga uhapsi? Ne može on sam sebe da uhapsi, gospodo. Ali postoji Evropska unija. Dajmo glas Evropskoj uniji, spasite nas od nas samih. Gospodo, idemo u ambis, umiremo. Ja sam bio u Americi 3 puta da pokušam, jer svi kažu, beži iz ove zemlje, ništa ti nije dala, šta će ti, skači pod nečijom tuđom zastavom, daće ti mnogo više. Neću, gospodo, neću da skačem pod tuđom zastavom. Hoću pod zastavom Srbije, zbog glave Miloša Obilića koji je dao svoj život Turcima za spas naroda. To je pravi Srbin. Ja sam pravi Srbin, daću svoj život. Neka me ubiju, znači, metak slobodno, ubite me. Gospodo, ubili ste mi Nemanju, ubili ste mi Alena, ubili ste Stefana, ova dva momka koje su nastradali na prvom skoku. Ja imam 2400 skokova. Oni to nikad neće doživjeti. Nikad. Zlajo, molim te, ne zameri mi na ovim rečima. Danas, izvinjavam se posadi helikoptera, ako sam bio neučtiv, nekulturan, nisam hteo da skočim iz bezbednostnih razloga. Oni su mi rekli, idemo dole, ja sam rekao, idemo dole helikopterom, svi su bili prisutni. Zlajo, ti si ovo takmičenje napravio s tim ciljem da pošalješ poruku javnosti, Evropi i svetu. Mi smo došli s tim ciljem, ja sam došao, ne da pobedim, da se takmičim i da pošaljem poruku svetu. Gospodo, kucno je sudnji čas za srpski rod i srpsku naciju, za Crnogorce, za Hrvate, za Bosance, za bivšu SFRJ i Jugoslaviju, da svi dignu glas u svojim državama, mora da se bagra skloni. Narod ima 6,5 miliona ljudi, pa ne mogu oni 6 miliona ljudi da zatvore, da pohapse, da pobiju. Tih 500 miliona ljudi u foteljama. Ne mogu. Uz mene načelnik moje policijske stanice, koji će prvi da okrene pištolju svog šefa. I ako je krao, ako je korumpiran, da ga uhapsi. Oni rade za 30, 40, 50 hiljada dinara. Kako on neće da uzme mito? Ja ću prvi da uzme mito. Da bi svoju porodicu prehranio. A ako mu date u Kaliforniji 8.000 dolara platu, znaš te kad će uzeti mito? Nikad. Tu je ključ, tu je problem, tu je rešenje. Mi padobranci 63. brigade za koju sam ja služio vojsku, gde sam položio zakletvu 2003. godine. Zakleo sam se otadžbini da ću je braniti puškom i čašću doživotno. Ja ću braniti svoju državu od ljudi koji su na vlasti, koji kažu da su Srbi, od ljudi koji sebe predstavljaju Srbima. To nisu Srbi. To su izrodi srpskog roda. Oni gaze i pljuju po krvi Miloša Obilića, Milunke Savić i naših heroja, naših pravih Srba. Gospodo, danas je sudnji čas, hoću da svi budete uz mene, da mi pomognete. Nadam se da ne mogu sve vas ovde da pohapse i da vas pobiju. Šta će naše porodice, naši kumovi, prijatelji, rodbina? Hoće njih da pobiju? Hoće li njih da pohapse? Gospodo, i kumove i prijatelje svih tih porodica. A ne mogu. Mora da dignemo glas. Mi možemo živjeti bolje nego Švajcarska i Nemačka, da imamo standard. Arapi, oni ne znaju šta je korupcija. Pa ne znaju, gospodo. Oni imaju naftu koju crpi i prodaju Amerikancima i cijelom svetu. I od tog novca ceo narod živi. Kad imam ja na vlasti, zašto da ne dam narodu? Mi smo ovdje 30, 40, 50 godina. Neki od nas ni toliko. Mi ne možemo da potrošimo taj novac. Gospodo, ja vas molim da vam ne dužim priču i da vas ne zadržavam. Do srede, ako ne budem bio živ ili uhapšen, da u svojim državama, svojim savezima podignete glas. Svi mora da čuju. Svi mora da čuju ovo što poručujem i ovo radim zbog dece male, ovo radim zbog naših mrtvih drugara koji su glavama platili, da ne bi naša deca platila isto tako. Da ne bi ja Zlajinu sudbiju dočekao Nemanjinog oca,
i ostali. Nemanjin sin raste sada bez oca. Zbog koga? Gospodo, nemojte da krivite Grmušu. Nemojte. Grešite se. Grmuša je običan smrtnik isto koji mi. Ja ga nisam ni video ni čuo evo par godina. Svi pljuju po njemu. Njemu je najgore, najteže. I on je izgubio, on je gleda kao svoju decu. Možda i on pravio greške. Svi, niko nije od nas bezgrešan. Ljudi, ja sam isto. Ja sam se 12 godina bavio švercom na Dunavu, mučio se, bio hapšen. I sav taj novac koji sam zarađivao, ja sam plaćao svetska, evropska prvenstva, svetske kupove. I svog džepa plaćao kotizacije, putovanja. Da bi predstavljao Srbiju, da bi se sa srpskom zastavom i sa ovim grbom slikao. Gospodo. Ja ne mogu, idem na televizije, novine, pričam svima. Moj glas se nigde ne čuje. Ne mogu, jer svi mediji su kontrolisani. Samo se čuje njihova strana. U Areni dođe 50.000 ljudi na proslavu stranke gospodina Vučića. I čuju se pesme, himne. Gospodo, gde je vapaj naroda za pomoć? Naroda koji je na ivici izumiranja, uništenja. Plaćali su po 1.000 dinara ljudima samo da idu da popunjavaju masu. Gospodo, ovo je strašno. Ja sada pozivam ovim mojim glasom razuma. Narode, mora da se podignemo. Znači, od nas trojice kad krene priča da se širi, bez obzira ko radi u policiji, ko radi u državnoj bezbednosti, ko radi u pekari, za dobrobit naše dece, naših naraštaja i pokolenja. Gospodo, ovde nema sada ni jednog novinara da ovo snimi da prenese celom svetu. Ovaj snimak ovde, svi treba da podelite na YouTube. I ovaj snimak sada da se raširi celom planetom. Planeta ide srlja ka uništenju vrlo brzo. Za par godina može da dođe do atomskog rata. Džabe nama sad planovi, vile, kuće, bazeni, auta. Gospodo, zaboravite planove. Za 3 godine nema planete. Ako se ovako nastavi. Ratovi su biznis. Sirija. Sadama su ubili. Ubili su Arafata. Ubili su sve moguće lidere koji upravo ovo što ja sada pričam su hteli da prenesu svetu. Ljudi koji se bore za svoj narod i za pravdu. Ljudi koji se ne boje smrti. Ja se ne bojim smrti, evo sad svima kažem. Ja sam gledao mnogo puta smrti u oči i jednostavno ja sam čovjek koji će da da svoj život za nešto što je vredno i što je neprocenjivo. Ja nemam ništa, ništa ne gubim. Oni imaju sve. Imaju vlast, imaju moć, imaju novac. Oni gube sve, ja ne gubim ništa. Ja sam u velikoj prednosti s te strane. Gospodo, neću više da vas zadržavam. Nadam se da ste čuli moj glas. Molim vas, što hitnije, po svim društvenim mrežama, Twitteru, Facebooku, preko YouTube-a, sa svim drugarima, prijateljima, širite moj glas. Molim vas, pomoći ćete meni i pomoći ćete celom srpskom rodu. Gospodo, molim vas, ako ste na mojoj strani, uradite to i srce i duše, zbog novih naraštaja, zbog ove male dečice, pred kojima je život, koji nisu mogli da biraju gde će da se rode. I zbog naših drugara koji nisu više s nama, naše braće, da njihova smrt bude još jedno oružje u mojim rukama protiv bagre u foteljama, protiv kriminalaca koji nam uništavaju život. Jedan život imamo i nemamo drugi. Nemamo. Nemojte da ga potrošimo uzalo. Molim vas. Toliko od mene, hvala vam na pažnji i molim vas, pomozite.